Zdravo društvo, danas je jako, jako uzbudljiv dan za mene, za mog supruga i za našu porodicu. Danas je dan kada igra na kojoj moj suprug radi posljednjih 5 godina napokon gleda svetlo dana na Kickstarter sajtu. E sad, za sve vas koji verovatno ne znate šta je Kickstarter, kao što ja nisam znala pre par godina, jer nisam bila uopšte u svetu igrica. U pitanju je platforma na kojoj mali biznisi predstavljaju svoj projekat javnosti i onda imaju određen broj dana gde treba da skupe što više publike, što više podrške, donacija, kako bi se njihov projekat finalizirao. Sve ovaj projekat je radio jako mali tim od jako malog broja ljudi, na prste jedne ruke mogu da se izbroje. Dakle, iz ovoga ne stoji neka velika kompanija, već samo par drugara koji su imali jako veliku želju da naprave nešto svoje, nešto originalno, te vas ovim putem pozivam da, ukoliko ste u mogućnosti, dođete na Kickstarter i podržite jako dobru domaću igru Olde. Ostavit ću vam direktan link ka projektu ispod ovog videa i hvala vam svima puno unapred.